Pazara u tom duelu napravio prekršaj. Evo da vidimo prodor Kamara. Start Ostojića, posle kojeg se oglasio Kaurin. Dva, tri metra od gola Borivoja Ristića. I slične pozicije, negde na početku utakmice, sećate se, Vukić je šutirao vrlo dobro, za malo promašio. Da vidimo šta će sada uraditi Nemanja Tomić. Šest igrača u živom zidu, a prvo poluvreme će biti produženo za dva minuta. Tomić preko živog zida i gol. Nešto preciznije od Vukića. Čini mi se da je i ovog puta lopta malo zakačila živi zid, ali nije bitnije promenila svoj pravac. I u 45. minutu Partizan iz slobodnog udarca preko Tomića dolazi do prednosti od 2-0. Evo, pogledajte još jednom. Vrlo precizna lopta je udarla u stativu, opružio se Borivoje Ristić, međutim sve je bilo uzalud. Majstorski je Tomić prebacio živi zid, malo je zakačila tu leđa, da, zakačila leđa jednog igrača u živom zidu Novog Pazara i dobila na preciznosti, rekao bih, okrznula stativu i završila u mrežu.